bolnica. Rekli smo da ćemo omogućiti i finansirati projektnu dokumentaciju za tu takozvanu prvu fazu, gde je potrebno da se prvo i drugo, da se promeni fasada, krovni pokrivač da se uradi na dobar način, da se promeni celokupna stolarija i ta druga faza da se uradi što se tiče grejanja objekta, pošto su kotlovi tamo stari, verovatno će da se ide na biomasu, dakle da se objekat što se tiče energetske efikasnosti dovede na visok nivo, a onda ćemo odvojiti novac tokom 2019. godine i za najzahtevnije radove, a to je unutrašnje uređenje, unutrašnje instalacije. Potrebno je dosta znanja, napora i stručnih ljudi koji na nivou Srbije čak nema baš puno da isprojektuju bolnicu da bude isto na vrhunskom nivou, tako da ćemo tokom 2019. sigurno projektovati za tu narednu fazu bolnice, a verovatno će izvođenje biti ili krajem 2019. ili 2020. Tu treba dosta para, kako se obezbediti finansiranje? Pa za ovu prvu fazu smo iz budžeta grada izdvojili 5 miliona dinara za finansiranje projektne dokumentacije, a neki podaci koje nam daju iz direkcije, iz kancelarije za javno ulaganje, iz bolnice, da će od 15 do 20 miliona dinara biti potrebno za projekat za naredne faze, to ćemo morati mi da obezbedimo iz gradskog budžeta.